Danas interesantna manifestacija ovde je Vitez Momčilovog grada, kako smo ga i predstavili. Puno je dece ovde, pretpostavljam. Doći će još ljudi, polako se okupljuju. Nekako vlada interesovanje za ovo doba srednjeg veka. Pretpostavljam da je mnogima jako malo poznato. Otkud ste došli na ovu ideju i eto, ajmo negde da kažemo šta sve mogu ljudi da vide? Pre svega, eto, dobar dan. I vi ste ovde i eto, sami možete da vidite da je interesovanje zaista onako kako organizator može da poželi. Prvo nam je vreme onako izašlo u susret, a onda je i odziv dobar, tako da imamo sve generacije, i dečicu i one starije, i mladince, zaista interesovanje. Ideja je potekla odatle što su ovakvi skupovi sve popularniji. Ono, kada čujemo da se negde u Srbiji dešavaju takvi skupovi, sabori, pa čujemo da su u okolnim zemljama, u Mađarskoj, u Bugarskoj, po Nemačkoj su stalno i tako dalje, normalno je da se rodi ideja da nešto tako bude i u našem gradu. Tim pre, što mi veoma malo znamo, bar običan svet, veoma malo zna o toj srednjevekovnoj našoj prošlosti, naročito o Pirotu srednjevekovnom, tako da je ova prilika da, eto, vidim, da deca vide jednog viteza, modernog viteza, i Stevan Stevanović je izašao u susret, tim pre što se on time bavi. Zatim je tu jedna fina i ljudska priča. On je dete, u stvari, našeg grada, koji je do polaska u školu živeo u Pirotu, i sada, eto, drage volje se odazvao mom pozivu da dođe i da i deci i odraslima približi malo to vreme, pokaže ono što je naučio o vitezovima, i ovo bude jedan mali viteški dan u našem Momčilovom gradu. Još jedna interesantna stvar, a to je zanimanje poklopara. Yes. A da kažemo, retko ko zna za to zanimanje, a Stevan to ilustruje danas, jel tako? Svakako, to je jedan deo, to je, kako je on rekao, to je njegov hobi, eto, međutim, polako to verovatno preovladava arhitekturu, jer je trend taj koji je odredio količinu, da tako kažem, njegovog interesovanja i bavljanja ovom materijom, ali je zanimljivo da se posvetio tom zanatu koji se načisto izgubio, ali je jedan od retkih i možda jedini u Srbiji koji izrađuje sam oklope. I ta cela priča sad ovako vezana, vrlo je zanimljiva, i naravno bilo je dobro da on bude gost našeg grada. Ja bih rekla da sam zadovoljna i odzivom posetom stalnoj arheološkoj našoj postavci, jer spojila sam tu priču da je prilika da Piroćancima što češće, u stvari, otvaramo vrata i gradiće, ali i stalne arheološke postavke koja je revitalizowana prošle godine. Tako da sada možemo da vidimo i predmete, arheološki materijal koji je pronađen ovde na ovom prostoru i u okolini Pirota. Tako da danas imamo jednu lepu viteško arheološku priču i zaista hvala Piroćancima što se odazvali. Mislim da će to biti, možda bude dobar postrek kao ideja za korišćenje, grubo rečeno, ali jeste, ovog prostora, pa dobra ideja i turističkoj organizaciji koja je, uzgled budi rečeno, poslati poziv da neko od njih bude ovde prisutan, jer ako ćemo o baštini, o kulturnom nasleđu Pirota, verujte, ja stvarno mislim da čorbe, kobasice i ostalo nisu jedino naše nasleđe. Mislim da grad ima ovaj prostor koji može da bude zaista deo naše kulturne baštine, iskorišćeno onako kako treba. Tim pre što, evo, prilike je kad su dani evropske baštine, a moto ovogodišnjih dana evropske baštine jeste živjeti sa kulturnim nasleđem. Evo šanse da živimo gradskim životom kad je kulturno nasleđe biti.